izuzetno gledan show i naravno da se najveće televizije oko njega prave dilove koji će biti najbolji, na vreme ćete biti obavešteni. Pa dobro, ste da, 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 da znate nešto o tome, da mi kažete sad. Ja mislim da to treba, mi kao Grand ćemo zvanično to objaviti, da ovako ne bude... Koje gledanje je prve, ajde sad da čujemo to. Šta? Koje gledanje je televizije prve? Zavisi koji format. Zavisi, svako je, svaka televizija ima pa nešto. Znači, Zvezda Granda su izgubile taj format na prvoj, odnosno kreće druga emisija nikad nije kasno u terminu Zvezda Granda. Pa to su stvari koje se menjaju, to ne verujem da je to ovaj, za nas problem. A šta ćemo za publiku koja je navikla na taj termin? Da je Grandov termin subotu uveče, pa sigurno će biti subota. Aha, sigurno će. Pa to baš neko dobro iznenađenje kad se to toliko krije, da se saopšti gde će da se emituje, šta? Pa nije, znaš šta, to su poslovne stvari i to se radi na nivou vlasnika ovaj, šova i nacionalnih emitera. Jel ste vi zadovoljni tom promenom? Znaš šta, ja sam okrenut takmičarima, okrenut sam šta ćemo mi da stvorimo ove godine, nešto novo, pazi da ti ne opali kamion. I to je ono što je meni nekako target, a naravno i siguran sam da ćemo biti na nekoj od televizija koje gledam. A Mili, kako komentarišete to što je Karleuša rekla da od kada je ona otišla, rejting Zvezda Granda opada i da je Ceca Ražnatović jedan od kamena spoticanja što vaša emisija nema, pa rejting ne, kao ranije? To je njeno mišljenje, znaš, ali mislim brojke su brojke i pokazuju tačno kolika je gledanost i tako da nije. Mislim da Grand uopšte ne ovisi o jednoj osobi ili nekome o sve. Grand ovisi o tome koliko se mi brinemo, koliko mi privučemo tih novih talenata i napravimo nešto od njih. I Grand je tako 18 godina, mnogo se to ljudi menjalo, svako je pričao neku svoju priču, ali ja mislim da ovaj, Grand je brend za sebe. Da li je sastav žirija ostao isti? Jeste. Ništa se nije promenilo. Ništa se nije promenilo, to znači da je nešto nije valjalo, sigurno bi se menjalo. A kada su u pitanju takmičari, da li su se vaši kriterijumi promenili? Pa ne, moji kriteriji se i ne mogu promeniti. Da hoću, jednostavno, vidi se kad je neko ovaj, zaslužuje našu pažnju i da se bavi sa njima i to i vi kao publika pratite, ja mislim da i vama to sve jasno. Naše je da to kanališemo i da odaberemo nagradu. Da li ove sezone ćete biti, kako se to kaže, u partnerstvu sa Snežanom Neću, nisam ni prošle godine, svako ima svoje kandidate, znači, nego ja sam prošle godine, ja stalno dobijam neke ludačke zadatke. Prvu godinu sam dobio 220 kandidata sam, prošle godine sam spašavao ove koji imaju nulu, tako da vidimo ove šta će dobiti. Verovatno moram 500 sklekova po emisiji. Da. Ja li imaš nešto? Hvala. E, to je to. Ajde, vidimo se. Ćao.